Kompanija Imlek, regionalni lider u mlečnoj industriji, danas je potpisala ugovor o kupovini 100 od 100 vlasništva Niške mlekare, jedne od najvećih u Južnoj Srbiji, piše Blitz. Kompanija Imlek, koja raspolaže najsavremenijom opremom za obradu i skladištenje mleka i mlečnih proizvoda, planira da poveća proizvodne procese Niške mlekare i unapredi njen najpoznatiji brend Vedro. Kupovinom Niške Mlekare, Imlek će ojačati svoju poziciju na tržištu Južne Srbije, ali i osavremeniti proizvodnju i unaprediti poslovanje te kompanije. Nakon preuzimanja planirane su i brojne investicije kako bi se prilagodili proizvodni procesi i poslovanja Mlekare iz Niša i mlekovim standardima. Ova akvizicija predstavlja realizaciju naših planova za unapređenje i širenje poslovanja kompanije Imlek, izjavio je Ilija Šetka, generalni direktor kompanije Imlek. Kompanija Imlek posluje i na regionalnim tržištima u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Makedoniji. Jedna je od kompanija sa najdužom tradicijom u zemlji, prepoznatljiva po proizvodima najviše kvaliteta i stalnim ulaganjima u modernizaciju proizvodnje i poslovanja.